Znaš, ono kao, znaš. I sad završi i to, i dođe ono, vremenska prognoza, pojavi mi se meteorolog, sav sređen u dijelu s kravatom, mislim čovjek je profesionalac, zna šta radi, kao, i krene on kao, područje ciklone, anticiklone, visinskog tlaka, rekao, pojma, nemamo o čemu ti pričaš, znaš, ono. Ja sam htio neke informacije o vremenu, šta je ovo, znaš, mislim, ono, on ne bi ni objasnio, znaš, ko ne zna šta su ciklone i anticiklone, te ne mora gledat vremensku prognozu. 61. kad smo počeli emitiranje smo objasnili, znaš, ko, što ću vam ja sad svaki dan objašnjavati što su ciklone i anticiklone, znaš, neću, znaš, no. Rekao, dobro, ne znam šta je, gledam dalje, sljedeća stvar, još važnija, kao, hladna fronta bit će na sjeveru Europe. Rekao, to je dobro za znat, ako živiš na sjeveru Europe. A čisto sumnjam da ovi na sjeveru Europe idu Isaksone, daj se malo toplije obuci, kaže ovi na HRT-u da će hladna fronta kod nas. Rekao,